Danas u praktičnoj ženi. Danas je badnji dan, pun lepih običaja. Ljubav i tradicije iz našeg studija stižu pravo u vaš dom. Predlog božićnog kolača stiže od uzorne porodice Gajšek. Tiramisu na nov način. Božić je zakucao na vrata i zato pravimo dve vrste česnica. Da li je vaša slana ili slatka? Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.